Na internetu mi je iskočio test ličnosti. Pisalo je upozorenje zastrašujuće tačno. Odgovorite na ova pitanja i otkrite svoje pravo ja. Kasnije uveče dosadno mi je, pa što da ne. Izaberite odgovor koji najtačnije opisuje vas. Prvo pitanje, lako se uplašim? Ne. Drugo pitanje, uvek sam u društvu drugih ljudi. Ne, obraćam pažnju na svoje okruženje. Pa obično nosim slušalice, nisam ni svesna svog okruženja, odgovaram ne. Živim sama. Da, znala bih da me neko posmatra. Šta je ovo napravljeno da te preplaši? Da. Da li si sigurna? Ok, shvatila sam, želite da me uplašite. Da, sigurna sam. 7. pitanje, puno se brinem, pa ne baš. 8. imam hiperaktivnu maštu, pa donekle, da. 9. lako verujem ljudima, pa volim ljudima da dam šansu, odgovaram sa da. 10. pitanje, verujem osobi koja stoji iza mene.